Načulite uši jer sledi fenomenalna ponuda. Ima ih u svim veličinama i pakovanjima. I 6 komada 119,99 i 10 komada već od 114,99 i omega 3 već od 123,99. Pačija, pa morkina, ćureća, pa čak i nojeva. Polako, Kodi. Nisam brz kao Zeka, ali ova ponuda mi neće pobeći. Fenomenalni april u ideji.